samo muziku ljubi, ona je za njega Bog. Taj profesor ljudi često napušta čas, taj profesor ljudi psuje njega pravi pas. Ja mislim da su oni napisali pesmu za nekog koji dobro se razume muziku. Bio umetnik. Aj daj ovo je, znaš da ide, znaš da ide. Rus, Ma ja nemoj, čekam ne znam neki ništa, smešak daj u za grupu. Dnevnik. Jezo, odi u grupe. Negdje iz daleka. Ne, evo, Bože i Dunav šibaju vetrovi. Ajde, može. Ajde, hoći to. Može i, Mornan, to je poznatija pesma, Mornan. Može šta će. Prije košava, lišće pokriva sve. Razanke i golo drveće. Ovo će vrediti na YouTube. Kao i pre. Dunavom još šivaju vetrovi, da li smo mi suprotni svetovi? Dunavom još šivaju vetrovi, da li smo mi suprotni svetovi? Jesenje, na tebe sjećam se, a neko drugi je mlad. Bili si prva ljubavi i kako izgleda sad. Dunavom još Šibaju vetrovi, da li smo mi suprotni svetovi? Dunavom još šibaju vetrovi, da li smo mi suprotni svetovi? Dunavom još šibaju vetrovi, Da li smo mi suprotni svetovi? Koji ste ko Backstreet Boys? Jesi prasao sama? Pa tako Šta je bilo? na snimku, kad ste bili u studiju. Niste na snimku, kaže ovo momci izvinite. Ovo je Božan se kad sve. A šta je bilo? sad ništa, sad je sve u redu. To je drago, vidite što snimku. To ti tuc. Jel ga pustio? Gotovi čapi, ne mena. Pustio suzu. Stavi unutra i daj da pevamo.